Totalno uništenje Anđele Đuričić, Gastoz uspeo da je dovede do nervnog sloma, jeca i odzvanjaju Šimanovcima. Anđela je doživela nervni slom jer je Gastoz iznervirao. On mene svaki put pokušava da razludi pričom o Pavlu. Ja ne mogu svaki put da se ograđujem od Pavla. On zna da me to boli jer nije istina i zato mi šukne svaki put. Evo, kunem ti se da mislim da on meni veruje, samo mu ovo ide u prilog da mi nameće. Ovo je sramotno, on hoće mene da dovede do ludila, ali neće dobiti ono što želi, a to je moje ludilo. Evo sad mu Matora i Ivan dobacuju, svaka čast, a svi su ga prodali i samo sam ga ja branila. Svi su ga prodali, a ja sam bila tu uz njega i on je meni okrenuo leđa i izdao me. Da li te je sramota, Nenade Marinkoviću Sinđeliću? Sve bi to bilo super da se ja nisam za naš odnos dala maksimalno, rekla je Anđela. Kako on sad glumi žrtvu? Doveo je do nervnog sloma i sada kao glumata, rekla je Aneli.